To smo videli. Ali Orto još nije završen. Jel postoji opcija da ostaje tu nekim korektnim, prijateljskim? Ma kakvi taman posla. S njom se prijatelj ne može biti. Ona prijatelj ima samo iskoristi. Usluga za uslugu. I ako njoj u tom trenutku više nešto odgovara, prijatelj s njom je jako teško biti. Faktički nemoguće. I ja s njom ne želim nikakav kontakt. Gotovo posle realitija. Zato mi je bitno da se neke stvari sad ovde ograde, da ja posle nemam nikakvo cimanje s njom. Osim kad budu emisije vezane za televiziju. Ovako ostalo, lepo da mi napane. A ste se dogovorili oko te podele imovine, oko toga je bio haos uopšte? Ona je rekla prvo, imala je 765 izlaganja da ja mogu tu kuću, ja ovo i ono, na kraju je rekla sve je to moje. I ja kažem, sve je tvoje, no uzmi i kuća, i auto, i Teddy, i YouTube kanal, taj što smo radili sa njim. Uzmi sve, meni ništa ne treba. Ja sam rekao, ovo što ja sad ovde zaradim, i hvala ovoj kući što su me smirili i vratili jer sam imao izlive besa, što su prešli preko toga. Tako da sve što ovde negde zaradim, to će biti nešto moje za novi početak. To je ono što ne može da mi uzme. Dobro, Dalila, kako ti sad gledaš na to? Evo, ja sam spitao s njega to podela imovine i šta će biti kad izađe? Mislim, što se vas dvoje tiče, bar kako ti to vidiš? Posto ću vas pitati, naravno, ako i po na osobi i u ovim drugim pričama u kojima... Znaš kako, Ognjena, ja sam sad u poziciji da može svako da me vređa i da jednostavno budem neko ko... Evo, kao što je Dejan sada, ja tu sedim, slušam uvrede, ko sam ja, šta sam. Ja sam 5 godina valjala, 5 godina bila najbolja na svijetu, desilo mi se što mi se desilo i sada sam najgora. Tako da, sve ovo što sada priča, ja znam da u dubini duše on vrlo dobro zna šta je istina i kakva je istina. Tako da, mazanje očiju ljudima, pravljenje, da kažem, tolike žrtve od sebe i pretvaranje... Što je ovo žrtva? Ja imam pravo da kažem pretvaranje, neki se... Budi iskren. Budi iskren, reci da ova žena me uništila, da ova žena je uradila takvu stvar, povrijedila me, ali jednostavno izabrala je svoj život, neka ide dalje i to je to. Nemoj mi te socijale da ti sad kao sumnjaš u sve ono što je bilo. Pa zašto si onda svih mjesec dana pokušavao da mene vratiš ako si vidio, ako si već unapred znao da sam ja najgora? Zašto vraćati neko ko je najgori? Ja kažem, kada uzmete otpad i bacite ga u kantu za đubre, jel se neko vrati po njega? Ne, ne vratiš se, osim ako si nešto zaboravio u toj kesi. Tako da, ja neka budem najgora, proći će vrijeme, proći će sve. I ovo sa Filipom sad što se dešava, zaista... Jel veruješ ti u tu vezu s Filipom? Jel misliš da to može da obstane? Ja vjerujem u svoju ljubav prema njemu, a sve ono što on bude uradio je na njemu. Ja zaista njega... kao i on mene. Ne mogu ga staviti na lanac i reći, e, sad ti moraš sjediti sa mnom, biti sa mnom. Zaista nisam došla još na taj nivo. Ne želim da budem neko ko će da tu po cijenu bilo čega uskače. On je mene zvao da mi idemo. Ne mogu otići, evo ti sad. On je mene zvao da idemo u izolaciju. Ona će njemu preći preko svega ovoga i neće ga baciti. A ja sam posle 5 godina se mene očekivalo da ja odmah u startu nešto odsečem i da kažem šta je istina. On je mene Ognjena zvao da idemo u izolaciju zajedno, samo ovako verbalno i to ne možemo pričati. Filip te zvao da idete u izolaciju. Zvao me Filip da idemo u izolaciju jer sam ja pretpostavljala da će oni biti po trci. Ja sam to njemu rekla, on je rekao nema šanse, vjerovato ćete biti Dejan i ti, ali ako budete vas dvoje, ja idem u izolaciju. Ja sam rekla nema šanse, bit ćete vas dvoje jer znam da Janjuš nam na koji način igra. On kaže, ako budemo nas dvoje, ideš i ti u izolaciju. Ja njemu kažem, ja u izolaciju neću ići. Ja nisam zaista neko ko će tebi da ide da drži svijeću tamo. Ako si ti siguran u naš odnos, ti idi i pokaži sebe tih 5-6 dana, ili nebitno 14 dana koliko traje, da je tebi zaista stalo do mene i da ti nećeš ništa napraviti kao Dejan što nije išao sa mnom. I ja pokazala šta sam pokazala, Bože moj, šta se radi. Divota. I eto tako je on otišao, ja nisam htjela da idem. I eto, kažu da od sinoć je tamo strastveno. A eto, da si otišla, možda se ne bi ništa desilo. Pa zaista, ja ne mogu da idem da čuvam. Ma desila bi se kako, bila bi trojka. Šta ti je, on je normalno, uzmi crni malo. Cinka, popi malo vitamina nekog. Zaista se smiješan, ja u ovoj emisiji tebe niti planinam da vređam, niti ništa. Ma ne interesuje koja emisija, mi smo na televiziji Ognjene 24 časa. Samo ti furaj svoj fazon. Zamisli čovjek, sinoć u toku rasprave koja je bila jako bitna i hvala produkciji još jednom što su nam brzinom svjetlosti doveli su advokate da se sve riješe ono što se sinoć dešavalo u emisiji. Tako da sve je riješeno. Mom prijatelju je napravljen ogroman problem gdje je morala i policija da urgira zbog njegov ovog brata koji je želio prisilno da otme mom prijatelju telefone te. Tako da, hvala produkciji što je stala u zaštitu svega toga, dovela advokate, sve se riješilo danas u roku 5 minuta. Stvar se desila u tome, policija je rekla zato što on nije mogao da da telefon zbog toga što ne rekla da im izađu neke šatro slike.
I onda je bila nazvata policija da bi se to rešilo kako treba. Onda je, naravno, doneto sve televiziju. Bila je pretnja upućena Ognjene mom prijatelju koji nije iz kriminalnog svijeta, momak koji nije iz reality svijeta, momak koji je sasvim normalan, čist i jednostavno bavi se nekim privatnim poslom koji je jako, kako da kažem, ne mogu ni da se izrazim, nešto što je sasvim normalno u ovom svijetu, proizvodnjom nekih proizvoda i tako dalje, da bi njegov brat, koji je poznat inače kao veliki mangup, prijetio kako će doći na vrata i oteti telefone, gdje je moj prijatelj se naravno uplašio, jer kažem ti, momak nije iz tog svijeta, otišao u policiju i prijavio sve, gdje je to reagovala produkcija, završilo se sve, telefoni su na sigurno, šifre su obrisane, a vi veternički mangupi ste poznati po tome, po vašim grobljima gdje ste zakopali ljude. Pa se tamo vozite na primorju i jedite. Pozdrav za mog Daniela, volim te najviše na svijetu i hvala ti na svemu što si učinio za mene. Pozdrav za moju Ljubu, za Gagišu i sve ostale moje prijatelje. Kada sam mu rekao, izvini, molim te, ako je bila bilo kakva neprijatna situacija, morao sam grublje to da kažem, jer su tu kartice, ona je ima akcenat na kartice i na novac odavde. Ti si napravio njemu tu neprijatnu situaciju sa svojim izlaganjem. Tako da, on je rekao, nema veze. A onda tvoj brat jedva dočekao da bude taj koji će se predstaviti sada odjednom kao veliki brat koji će da rešava tvoje probleme. Ti si moj prijatelj i nemoj da gledaš na ovog nešto. On je rekao, ja sam vas upoznao u isto vrijeme, kolika si mi ti prijateljica i on mi je prijatelj i meni je rekao, ako ti bilo šta bude trebalo, samo se obrati. Znači, doneta je ta situacija zato što je ona dva brata poznata po korištenju djevojaka za sve, od krenuši medijski pa do financija pa sve nadalje, to su dva najpoznatija brata i ja im želim puno sreće da što prije nađu sebi, u stvari ovaj jedan već ima jednu koja ga finansira, ovaj drugi će naći, tako da dva brata žrtve ne možete biti nikada u životu, a evo ja ću u ovom slučaju da budem ponovo najgora i ponovo sve ono što vi niste voljeli i niste željeli u svojim društvima, a uvijek ste birali, vidi Bože, neke djevojke koje iza sebe imaju burnu prošlost. Tako da vi, poštenjačine, nađite sebi poštene djevojke, širite se, a nemojte se širiti preko nas koje smo loše, vozati se po Lamborghinima i ostalim automobilima. Ti nemaš Lamborghini. Ja nemam Lamborghini i ne moram ga nikada ni imati. Imam život, imam iskrenost za razliku od vas koji ste veliki materijalisti i kojima je bilo bitno da samo materijalno... Što se tiče tvog života i sreće, gdje ćeš s ovim poklonom? Tvoj život i sreće. Moj poklon ide sa mnom. Nadam se da će produkcija da mi dozvoli da unesem ga unutra. Samo zbog pića da se ošinete tamo. Podijelit ću slatkiše i medvjedić će veliki akcenat stavlja na mene i Davida, ali nema potrebe. Ja sam nju upoznao, da ja nisam upoznao, ona bi se sad razlačila svuda vamo iza ovoj beton hala. To bi joj bilo primarno i senku darno područje. Poznati kao veliki spasioci, brat koji mu je izbacio djevojku pred prošle godine iz kuću. Ja sa Davidom nisam. Zato što se zaljubio u drugu djevojku. Tako da, zato što ste vi dva brata po krvi. Možda ja spominjem tvog brata. Hoćeš da ja tvoje pospominjem? Hoćeš da ih spominjem ja malo? Hoćeš da budeš bezobrazan? Hoćeš da ih ja napravim medijski? Znaš ko je teo da bude medijski eksponiran, onaj što me prevario za pare, tvoj brat? Hoćeš da ga spominjem ja? Hoćeš da spominjem ostale tvoje? Samo nemoj ti spominjati moje da ne bi ja bi bezobrazan, jer te trpim i puštam te. Srala si mjesec dana, ali sad nećeš spominjati nikog s moje strane. Spominji i svoje. Pritom, to šta David radi, da li radi, ne, tebe to ne interesuje. To sve što radiš onom koga voliš, kako kažeš. Da, volim ih i to ću uraditi. Što bi ti meni to prebacivala sad, bilo kakve stvari? Ne, kažeš, voliš mog oca. Davida u našem odnosu nećeš spominjati. To što si ti bila bludnica pre mene i što kažeš, sad se vraćam na staro, da budem onakva kakvu ste me videli i kakvu ste me upoznali, to je tvoja stvar. Ja sam te voleo i oženio. Što si ti sa Filipom kad viš da bludniči tamo? Ja nisam s njim. Ma nisi s njim. Zašto ti je ova bludnica 5 godina valjala? Zašto ova bludnica posle svoje nagrade nije otišla i postala još veća bludnica nego napravila kuću, kupila automobil i se... Na silu. Ne, samo si mi iskoristila, zato sad uzimaš sve sebi. Da, mnogo sam te iskoristila. Za šta? Šta si to ti bio? Šta si me to bio? Šta si bio? Za šta sam mogla da ti iskoristim? Hvala lepo. Koje je tvoje pare? Šta si ti zaradila? Ja sam zaradila mnogo. Ali ja o tome neću pričati. Nećeš pričati zato što nećeš da se ja nastavim na to. Evo, kao što ste čuli, ja sam i bludnica, i preljubnica, i sve ono, ali ponosno stojim zato što sam sve uradila iz ljubavi. Udala sam se prije svega iz ljubavi. Sada sam se zaljubila ponovo, uradila sve što sam uradila iz ljubavi i vjerujem da postoje žene koje isto se tako osjećaju, isto su tako uradile, kao i muškarci. Tako da ne zanima me apsolutno ništa više šta ćeš da kažeš. Možeš preko mojih leđa kao što si do sada radio. Kao što bi da njegovi prihvate da ti dođeš kod njih u kuću. Pa to je nemoguće. Ne treba mene niko da prihvati, ni tvoji me nisu prihvatili pa si živio sam.
niko ni prihvatiti, a ti znaš što te neće prihvatiti. Ne treba niko da me prihvati. I to se primeti, iz tebe izbija zloba. Ja to tek sad vidim. Tek sad vidim koliko si negativna, loša, a koliko ti prijaju uvrede i negativni komentari, ti preko toga prelaziš lakše nego preko reči koje ti ja govorim. Šta tebe boli uvo preko čega ja prelazim? Sad me ne interesuje. Šta tebe, ti si meni želio da pređeš preko prevare, čoveče Bože. Ti meni pričaš da ja prelazim preko reči. Jer bio neki trenutak šansa... Želi je čovjek sad u zadruz da mi pređe preko prevare. Jer bila šansa da se pomirite vas u jednom trenutku? Kako nije bilo šanse? Mogla sam da mu se vratim kada sam htjela. Smiješno je ovo sve što priča. Sad ja kao prelazim Filipu preko loših riječi. Onog trenutka kada je imala seks, kada je imala korner akciju sa Filipom, ono iz ugla, ja sam rekao, tad to je to. Ja nisam bio svestan da će ona to da uradi. Ljudi koji su pratili su rekli... Čekaj, ti do seksa bi se i pomirio. Dok nije krenulo to sve onako dobro. Eto, do poljubaca, prešao bi preko svega. Volao, patio, pa tad sam se tako osjećao. Pa zašto, pa ja sam voljela, ja volim. Zašto ja ne bi prešla preko riječi koje su mi rečene u afektu, u tome gdje sam ja njega povrijedila, napravila neku glupost. Nebitno šta mi je rekao, čuli su ljudi napolj. Ja neću to da, ja te ogavštine neću da ponavljam. Ogavštine? Da, ponavljaš ih ti. Ti ponavljaš, ali da ponavljaš ti zato što to tebe boli. Ti ponavljaš da bi mene povredio i da bi ti meni pokazao kako mene neko povredio. Kada sam krenuo da se oslobađam i da otvaram sebe sve više i više, da se vraćam na to neko svoje staro, shvatio sam da mi ona ne treba. Ni sad. Ona je danas meni 3-4 puta pokušala da komunicira sa mnom. Nešto ona hoće, nego hoće da napravi neki inat, pa samo bi sa mnom kao na kapiju. Što tebe brigo, nisi mi se mjesec dana obratila da me neko zove na kapiju? Rekla mi djevojka da ga pozovem na kapiju. Jeste, nisi me mjesec dana sad kao našem. A ja te nisam imala priliku da zovem. Vidi, ja sam rekla ono što sam rekla. U početku je bilo da ja njemu želim i pomoći za sve što bude. Posle ovoga, sve što se dešava, ovaj čovjek je samo čovjek kao i svaki zadrugar s kojim ja moram provesti vrijeme, eventualno evo kada se desi dođe i emisija... kaže, proslavila sam razvod braka seksom. Ej, žena na televiziji kaže, još hvala Bogu, idem na još jednu turu samo da nam padne pokrivač. Nije tako bilo rečeno, ali ako je tako rečeno, neka bude da je tako rečeno. Ha, zaista, dobro. Nemam to potrebu budiš da se pravdam. Pa, fans, pa se tamo sa Denizi i ostalima ganjaju. Da. Pre nego što nastavim, imam neka pitanja za vas, da imam neko vaše znanje.